Srećnu pravoslavnu novu godinu gledaocima Balkanske ulice poželeće glumci iz serija koje potpisuje Radoš Bajić. Svi Bajići su Baje. Pa ćemo da prozovemo najstariji Bajića. Pa možemo Baju, da, zato što ja sam stari Baja, a Nedeljko je mladi Baja, a imamo mi još mlađih Baju. Volim te! Sreća ti nova godina. Sreća nova godina, Hristos se rodi. Hristos se vajstinu se rodi. Još sakve dan. Hvala, srećna nova godina. Sve najbolje, zdravlja pre svega. Oni više volite od ove dve dame, Nela kaže mene. Nedelja i svi ste tu. Balkanskom ulicom sa Vesnom Dedić. Nedeljom u 16.30. Na Blic televiziji.